Makac, evo nas na još jednom početku. Koji će ovo biti tvoj početak? Boga mi, baš sam razmišljao. Pa dobro, da prvo one godine u Srpskoj ligi, pa druga liga, pa Srpska liga, ovo je četvrti. Pa druga liga. Pa neka bude i dalje druga liga, odnosno prva liga. Kako Bog da i super liga, kamo sreće. Udaj Bože. Je li ima neke razlike? Ti si tu već starosjedelac. Jer ovo sad nešto ipak po kvalitetu, po nečemu, po atmosferi, po radu, po nekim saigračima novim. Gde smo u ovom trenutku odnosno na ranije? Jel rastemo pa? Da, pa rastemo pre svega, dosta igrača ima novih i onda sve to treba ukomponovati i napraviti dobru ekipu, dobro se radi, tako da nadamo se da ćemo se pokazati u što boljem svetlu. Veoma kvalitetna liga i užasno jaka konkurencija. Da, ima dosta dobrih ekipa koje se dobro pojačali ove godine, ali mi imamo svoj kvalitet i pokušat ćemo da ga što bolje prikažemo. Ja mislim da utakmica u Vranju nije bila pravi kriterijum, nije dala pravi kriterijum ko je ko. Tako da, hajde, ja bih ostavio po strani. Ovo u subotu će biti najvažnije. Pa dobro, da, generalna proba, ono, još teške noge posle priprema i sve to, a i sada u subotu u Kragujevcu, ipak utakmica za bodove, idemo na tri boda, sve ćemo dati da osvojimo sva tri, pa na kraj krajeva i bod, zadovoljni smo. Ja se osjećam među vama igračima u slučionici. Ranije smo govorili o toj nekoj rešenosti da budemo prvi, a sad o tom nekom raspoloženju i svesti da smo u jačem rangu i da sve to mora još ozbiljnije, još jače. Pa dobro, da. Atmosfera u ekipi je stvarno dobra, tako da sigurno sam će svako od momaka koji ističe na teren dati svoj maksimum da ostvarimo što bolje rezultat iz utakmice u utakmicu. Prvi protivnik pa kandidat za prvo mesto, mada je žreb takav da prve četiri utakmice, ali i svaka. Veoma jaka liga, rekao jednom. Znate kako, protiv svih moramo da igramo kad tad, tako je da ono, ne plašimo se nikoga, imamo svoj stil igre i pokušamo da nametnemo taj stil. Ajde, da nametnemo od prvog kola. Da će Bog. Ajde, srećno. Hvala.